famozni problem zla. Ako bilo koga iz monoteističkih udruženja samoobmanjujućih osoba upitate zašto se na svetu dešavaju zla dela ako je Bog svemoguć, sve prisutan i sveznajuć? Zašto Bog ne spreči da se zla dešavaju? Što je sasvim logično pitanje od pre par milenijuma. Dobit ćete odgovor, jedini za sada ponuđeni, koji je katastrofalno glup, a to je slobodna volja. Kad pitate kakva je slobodna volja? Pa ljudska. Bog je nama dao slobodnu volju i zbog toga ne sme da se meša. Logično. Postoji više načina da se ta budalaština uništi, ali uzet ćemo recimo dva. Prvi je već obrađen u prethodnim snimcima, a to je ili Bog zna šta će da se desi, ili ne postoji slobodna volja, ili postoji slobodna volja. Negacija. Ili nema slobodne volje, ili nema božanskog plana. Oba ne ide. Ako postoji plan i ako Bog zna tačno šta će se desiti, onda ne postoji slobodna volja. To smo objasnili sa perom i sladoledom. Ali drugi način je onaj koji mene ekstremno ljuti i zbog koga ne mogu da svarim budaletinu koja mi dođe i kaže slobodna volja. Zato što ako uzmemo na primer gorilu od 130 kila koji siluje dete od 5 godina i imate nešto ili nekoga ko je tu prisutan i ko može da se umeša bez mnogo muke i ko je svestan da se to događa, ergo prisutan je, nebitno, tada postoje dve i samo dve mogućnosti. Ili će taj neko da se umeša i da time ugrozi slobodnu volju gorile, da bi zaštitio slobodnu volju deteta, jer to dete želi da ne bude silovano, ili se neće umešati i neće zaštititi slobodnu volju deteta, već će zaštititi svojim nedelovanjem slobodnu volju gorile. I šta imamo u bezbroj primjera, ne samo silovanja, nego i ubistva, tuče, mučenja, maltretiranja na razne načine, nedužnih, nevinih osoba, ljudi, dece, staraca, žena, svejedno. Imamo primjer da silovatelji ubice slobodno ispoljavaju svoju volju da siluju, ubijaju, maltretiraju, prebijaju, muče i tako dalje. A da se totalno zanemaruje, ugrožava, ignoriše slobodna volja nedužnih. Dakle, na koji način, to jest čija tačno slobodna volja se štiti od strane svemogućeg, sveprisutnog i sveznajućeg entiteta u slučaju gde gorila od 130 kila siluje dete od 5 godina? Čija slobodna volja se štiti nedelovanjem u tom slučaju? I kako neko može sebe da nazove ljudskim bićem, a ne najodvratnijim kravljim izmetom, kada uzme i kaže ne, svemoguće, sveprisutno i sveznajuće biće se ne meša u takvoj situaciji da bi zaštitilo slobodnu volju. Čiju? Čiju slobodnu volju? Dakle, ili imate govno koje obožavate, nevoljno ili nesposobno da zaustavi razna zla u svetu kao što je ovo, na primjer, ili ne postoji. Birajte pažljivo.